Dragane, a šta se planira ovamo? Ima li nacrtano? Ja ne mogu ti kajem, ne znam. Pa dobro, bilo je nešto na skupštini. Znam da su prenamenili, ali ne znam šta. Je to sad prostor za nešto ili ćete vi da ga sređujete? Samo sređujemo ovo toliko je bilo. Ovo sigurno, a? Ne, a? I to ide sa trgu, sa posle, sa dom. A, to ide kad se dom sređuje. U kojoj ste fazi, Dragane? Pa 60-70% posle. Jel' tako? Bravo. A kada očekuješ kraj? Ako nas vreme ne prekida, za dve nedelje, možda malo više bi trebalo bude gotovo. Ajde! Da. Bravo, Draganče. Gospođa, vi šta kažete? A ko je nadzor? Novica Zlatanova. A Novica, pitat ćemo Novicu. Dobro, ove ploče koristite, a? Ne. Hm? Ne, ja to... Vi to bacate, a komunalac u zimu. A drva je su spašena. To je isto komunalac spasio. Spašeno, kaže da su spašeno. Čekaj, dečko, da prođem. Dobro, lepo. A to, dok li vi, Dragane, dovde? Ovo te ne interesuje tamo? Ne, ne, ovo drvo, ova površina. Ne, to mi interesuje. A? Dobro, svaka čast ide, dobro. Vidimo se, Soči, Soči. A? Tako je.